Hvala lepo. 107, dostojanstvo. Ponovo ste dopustili da neko priča van dnevnog reda, da priča ortodoksne laži o drugom poslaniku, da iznosi apsolutne neistine na sve strane. Da bi dokazao svoje tvrdnje, moram da vam kažem jednu poražavajuću činjenicu. U trenutku, a mislim da je to bio neki 18. mart 2003. godine, kada me Narodna skupština Republike Srbije birala za predsednika vlade i prethodnik je glasao za mene. I to smatram jednom od najgorih stvari koja mi se desila u životu, ali šta da radite? Takođe, glasao je i za onog ministra unutrašnjih poslova Srbije, za koga je rekao malo pre da bi bilo, pošto bez obzira na nezasluženo iskustvo u parlamentu, kolega bi morao da zna da ne bira premijer ministre, nego da poslanici biraju ministre. Te je on svojim glasom glasao za sve ono protiv čega sada navodno ima stavove. On je, njegove neistine i laži su procenjene na nekoliko desetina miliona evra, to vam je kao 50 silosa da popasete, da neko, ne vi, naravno, da neko, po neki pacovi, miševi, lemuri, primati i neke druge sorte pojedu, a sve je to bilo u deviznim rezervama, u robnim rezervama. Još je daleko od deviznih. Prema tome, ja vas molim, predsedniče, vi ste već danas jednom pokazali da vi ste danas već jednom pokazali da imate dobar način da vodite parlament i molim vas da zaštitite srpsku javnost od ovoga što nam se desilo malo pre. Takođe, neke kolege mi se žale koji sede tamo blizu da se javlja neki neprijatan miris sa te strane. Zahvaljujem.